Dobar dan, dragi slušaoci, pozdrav narode. Moje ime je Gavrilo Nikolić, a ovo je podcast Priče iz dijaspore. Moja današnja gošća, pa mogu slobodno reći, ona će to potvrditi u minutima koji slede, modna kraljica Njujorka, a pre nego što je predstavim imenom i prezimenom, imam tu čast da vam ukratko predstavim njen dosadašnji put. Ona je diplomirala Fashion Business Management, izvinjavam se, ali on ne mogu nekako da prevedem na srpskom, a karijeru započinju u Njujorku radići za čuveni PVH Corp, o kome će nam nešto više reći u narednim minutima, da bi pre 3 godine osnovala svoju kompaniju, Kozjak Inc., verujem da već mnogobrojne devojke znaju o kome se radi, i od tada dizajnira žensku garderobu sa primesama tradicionalne balkanske nošnje. I sve to sa svojih nepunih 27 godina. Samo ću reći jedno veliko wow. A sada je pravo vreme da vam moju današnju gošću predstavim imenom i prezimenom, Jelena Kozjak, uživo sa 5. aveni iz Njujorka. Jelena, dobrodošla na podcast Priče iz dijaspore. Hvala, Gavrilo, na pozivu. Velika mi je čast da budem u svom podcastu i da podelim delić svoje neke životne priče sa slušalcima i nadam se inspirišem mlade generacije o tome šta i kako treba raditi u životu. Jelena, hvala tebi puno što si odazvala na poziv i što si ovo busy vreme, da tako kažem, našla vremena da podeliš neke segmente tvog dosadašnjeg života preko bare, da tako kažemo. Hajde pre nego što se pozabavimo 5. avenijom, gde trenutno sediš u ovom trenutku kada snimamo podcast, hajde da zavirimo u tvoj život iz početka. Kako si odrasla? Kako izgledalo tvoje odrastanje u Beogradu? Ja sam odrasla u Beogradu, u stvari, iz Beograda sam, što bi se reklo u žargonu, dete iz bloka. I znam da imamo nekoliko zajedničkih prijatelja koji su iz kraja, tako da znamo... Blok, brate, Brooklyn, brate. tako da sam imala sam takođe priliku da čujem svoj intervju sa Vukom Kezićem, što si radi, on je dečko živi DC-u. Pa mi je bilo vrlo zanimljivo da čujem neke njegove iskustva i sećanja iz detinjstva koje se poprilično podudaraju sa mojima. Pa me nekako i setio na neka moja sopstvena iskustva i vratio mi je osmeh na lice sećajući se. Upravo tako, to je nešto sme ja pričali, a i generalno pričam sa svim ljudima koji, da kažem, potiču iz blokova, a to je taj miris betona. Verujemo u Njujorku da kad dođeš u Brooklyn te to malo podsjeti na blokove, ali taj miris, to je nezamenjivo i to je, ja mislim, najlepši miris koji čovjek može da osjeti na svetu. Tako je, slažem se. Ja i Vuk takođe imamo sličnu poričnu priču, oboje smo iz neke srednje klase porodice i odrasli smo u 90. godinama koje svi znamo da nisu baš najpoželjnije doba u Srbiji. Tako da mislim da je to na neki način formiralo mene kao osobu mog brata i da nisam imala to iskustvo življenja u Beogradu u to vreme, možda ne bi ni imala ovakav životni put kao što sam imala do sada. Pa sad htela sam da kažem da i uprkos svim tim teškoćama življenja da smo opet imali neko jako ispunjeno detinjstvo i imali društvo, puno dece oko nas kojima smo provodili vreme i jednostavno nije se to toliko osetilo. Mislim da su roditelji tu odigrali najveću ulogu da nam priušte sve što je bilo potrebno i da nas izvedu na neki pravi put. Upravo me to podseća na neka pitanja koje sam dobijen danas, nakon više godina života u dijaspori od stranaca, kada te pitaju kako je bilo tvoje detinjstvo, kako si preživao NATO bombardovanje i ostalo, i onda je uvek nekako meni u glavi jedan prosto odgovor, kao bilo je teško, pa... Kao i u principu, mislim da sve te teške godine su nas naučile da tu sve, da kažemo, tu neku tugu, tu neku nemaštinu generalnu i zatvorenost, mislim što je bio najveći osjećaj svih nas, da smo bili zatvoreni i prepušteni sami sebi kao nacija, da pretvorimo neku radost i da to pretvorimo u neko iskustvo koje nas je teralo da se borimo kao lavovi. I to se vidi iz svakog gostovanja na mom podcastu, moram kažem, imamo ne sebe da ispromovišem, nego generalno ljude koji dolaze ovde, koji svi imaju jedan izvanredan uspeh, a taj uspeh ne bi
došao da su odrasli, to sam ubeđen 100% da su odrasli u nekim drugim zemljama, jer prosto je to tako, mi smo naučeni da iz ničega napravimo mnogo i to pokazujemo, a i ti si sama pokazala u Njujorku i to je nešto čime ćemo se baviti kasnije, ali hajde, vezano za tvoj početni put, kada krećeš da se interesuješ za modu, kako dolazi do odluke da je moda ono čime želiš da se baviš u životu? Lepo pitanje, sad kad se sećam, mislim da je to jako rano u stvari počelo, čak mislim da sam ja negde bila u 5. razredu osnovne škole kad sam odlučila da upišem srednju dizajnersku školu tu na Dedinju i počela da se interesujem o tome šta to tačno znači, kakav je to put, čime mogu da se bavim sutra kad završim tu školu i tako dalje. Mada sam ja pohađala takođe i nižu muzičku školu istovremeno dok sam bila u osnovnoj, odsek violine, pa sam se nekako kolebala između violine i umetnosti dizajna. I na kraju, kao što vidimo, je prevagnuo dizajn. Volila sam violinu i stvarno i dalje, evo, tu mi je u studiju i povremeno isviram svoju dušu, ali nikako nisam mogla da zamislim da mi se u nekom trenutku sutra desi da, ne znam, polim ruku, prst, da mi se nešto desi da jednostavno ne mogu s time da se bavim. Nisam želala sebe da stavim na svoje iskušenje i da zavisim toliko od instrumenta za svoju neku budućnost. To je interesantno što si napomenula, iskreno budem, nisam o tome nikada razmišljao, ali kao i kod sportista i kod muzičara, ukoliko dođe do neke, ne daj Bože, nesreće, što se kaže, pomi se prsti ili šaka ili ruka, već u tom trenutku postoje, da kažemo, neki problemi koji se javljaju, da li može se svira, može čak i ne da se svira, da kažem uopšteno, nego se svira s istim elanom i tempom i mogućnostima, možda čak i žešći nego kod sportista, da kažem, koji ne koriste svaki deli šake i ruke radi snimanja. Dakle, ti u jednom trenutku upisuješ dizajnersku školu, iz tvoje današnje priče vidimo da si je završila sa velikim uspehom. Kako dolazi do ideje da je, kažem, moda i uopšte biznis vezan za modu nešto čime hoćeš da se baviš u životu? Kako dolazi do ideje da odeš kao vrlo mlada u Sjedinjene Američke Države i da li možeš nešto više nam kažeš o tvojim prvim koracima u SAD-u? Dakle, dok sam pohađala srednju dizajnersku školu, moram da napomenem da je to bio jedan od najvećih perioda mog života u Beogradu, da je to jedna jako, jako lepa škola, da smo imali predivan sklop dece i ljudi, da su profesori divni i zaista sam ja tu nekako uživala i pronašla se u suštini. U tom dobu sam ja upoznala devojku jednu koja je meni predstavila u stvari fakultet koji sam ja na kraju završila u Njujorku. Ona je i sama pohađala isti i sad nakon što sam nju upoznala sam počela da se interesujem o tome kako bi to izgledalo i šta je meni u stvari potrebno s papirološke strane, sa financijske strane i tako dalje, kako bi se ja otisnula na taj put i preselila u Ameriku. I moram da kažem da je to jedan jako mukotrpan proces, ali da se očigledno isplati da se može uraditi. Dakle, kad donosiš odluku da odeš za Ameriku, koliko je, da kažemo, ta odluka promenila tvoje, da kažem, dotadašnje ponašanje? Koliko si onda shvatila, ok, potrebno da se odreknem ovoga i onoga, pa čak i sa finansijske strane, da bih došla za New York? Koliko je to u tebi onda, da kažemo, pokolebalo tu želju ili možda dodatno očvrsnulo da se otisneš, ja mislim tada sa nepunih 20 godina, za Ameriku? Da, pa mislim da sve to, mi svi imamo, mislim, svi ljudi koji su se u nekom trenutku odlučili da odu, pogotovo ja sam imala 18 godina, deca tog uzrasta, mislim da oni u glavi mogu da imaju, to ja sama, šta to u stvari obuhvata sve, ali ne možeš da znaš dok se u stvari ne predstaviš. Mislim da sam ja tek poznala šta to u stvari znači i da sam jednostavno sama od sebe zavisim
nakon što sam se preselila u Ameriku i osvrnula se oko sebe, videla da apsolutno ne poznam jednu osobu, da živim u gradu gde sam stranac, gde niko ne priča moj materni jezik, i to je bio trenutak koji te nekako ošamari onako i moraš jednostavno se probudiš i da počneš da odrasteš u sekundi i da počneš da razmišljaš kao odrastao čovek i da si jednostavno ti sam za sebe odgovoran. Evo imam uživo i prenos, da li su to vatrogasci ili policija sa 5. avenije, čisto zagledao, zaslušao se, da kažemo, čuo sam da se nasmijala ukratko, ali svaka čast na profesionalizmu, nastavila si dalje sa odgovorom. U svakom slučaju, poslaćemo neki izveštaj posle sa CBB-a ili sa nekih sličnih kanala da vidimo ko je ganjan tu po 5. aveniji. Stavno na stranu. Tako je. Hajde, vratit ćemo se tu 5. aveniju posle. Sada bih želeo da capturujem jedan moment koji gledam uvijek da capturujem kada imamo ove razgovore. Kako je izgledao za tebe taj trenutak ulaska u avion za New York? Tada Air Srbija nije letala kada ti odlaziš, dakle, ili možda jeste, ispravit ćeš me. U tom trenutku sedaš u avion za Beograd i vjerojatno preko Frankfurta odlaziš za New York. Šta za tebe to znači, taj trenutak ulaska u avion? S kakvom vizijom odlaziš? Odlaziš da se nikad ne vratiš ili odlaziš da se vratiš nakon određenog perioda? Kakva osjećanja su tebi rađaju u tom trenutku? Mogu ti reći da dugo nisam razmišljala o tom trenutku i da mislim da sam i negde nekako zaboravila kako je to izgledalo dok me evo sad ti nisi pitala. Ali interesantno je da ja u stvari... Moj prvi let avionom je bio let za New York. Znači, prvi put sam sela u avion gde sam išla za Pariz i da sam presedala i uzimala onda Pariz New York let. Tako da je to meni još više bio nekako grandiozan taj neki moment i jako spiritualan. Dobro smo. Produhovljeni moment. Ispravit će nas ljudi u komentarima, verujem. Produhovljeni moment gde jednostavno su mi se, ne znam, sva neka osjećanja pomešala i iskustva koje sam imala u Srbiji, nekako ideš u nešto apsolutno nepoznato i pokušavaš da ono sam sebe smiriš. Ali naravno postoji jako veliko uzbuđenje i od toga šta dolazi, od nepoznatog i tako dalje. Tako da jako, jako zanimljiv moment. To verujem. Nastanjuješ se u Njujorku. Kako za tebe izgledaju prvi koraci na novom univerzitetu i na fakultetu? Koliko si uvidela u tom trenutku da je to ono za šta si se odlučila i da je to bila ispravna odluka, ili si pak imala nekih nedoumica na početku tvog studentskog puta u Velikoj Jabuci? E ovako. Ja sam u stvari došla ovde u 4. godini srednje škole. Dakle, to je bio program razmene studenta i u tih 10 meseci koliko je trajao program, ja sam u stvari živela sa jednom američkom porodicom u jako malom gradu zvani Greenwood, Južne Karoline. Tako da sam ja tu imala te neke svoje prve korake. Dakle, New York je došao 10 meseci nakon toga kad sam se preselila da bi pohađala univerzitet, college. E, to je sada bio veliki ono aha moment i kako sam stigla, imala sam veliku sreću da u stvari budem u porodici ljudi koji su divni, koji su mene prihvatili kao sopstveno dete, i imala sam priliku da naučim jako puno o Americi, o životu tamo, o tim ljudima, o tome kako oni funkcionišu jedni s drugima, kako se ponašaju, kako pričaju. I pogotovo sam mogla da naučim u stvari najviše o samoj sebi i o tome kako ću ja da se ponašam u nekim situacijama i kako ću dalje da živim i da radim.
Ovo mi je jako drago što si pomenula da si naučila samo o sebi, to je živa istina. Ja mislim da svi mi koji napuštamo zemlju najviše prvo naučimo o sebi, onda o nacijama u koje se preseljavamo. Da li je na tom mestu kada si prvo preselila u Južnu Karolinu, a posle New York, da li si imala onaj, da kažemo, moment kada si bila oduševljena američkom kulturom ili pak je prvi trenutak kontakta sa američkom kulturom bio bljak, fuj, želim da se vratim za Evropu, oni su potpuno drugačiji od nas, ili su pak osjećanja bila pomešana? Da, mislim da su bila pomešana. Mislim da je New York mnogo približniji Beogradu po pitanju energije i života, dok je Južna Karolina i taj Greenwood gradić totalna neka suprotnost, gde ljudi žive dosta sporije, gde su interesovanja drugačija. Ja sam sa tom svojom porodicom morala da idem 3 puta u njihovu baptističku crkvu, kao gost. To je bio deo mog iskustva, tako da se nisam mogla nikako da zaobiđem. I onda mi je samo prošlo kroz glavu kako sam za tih 10 meseci tamo ušla u njihovu crkvu možda više nego što sam u sobstvenu u Beogradu i to nije bilo kužno. Ali ono, bukvalno smo išli nedelje ujutru, nedelje popodne i sreda uveče. To su nam bili dani za crkvu i s te strane možda mi je to bilo malo onako, osjećala sam se kao da izdajem deo sebe. Ali ono, nekako sam posle nekog vremena to jednostavno shvatila kao deo iskustva i ne može od tebe niko da oduzme ono što si ti i ono kako si odrastao i tvoju neku kulturu, nebitno gde se nalaziš i šta radiš u tom smislu, u koju crkvu ideš i tako dalje. Tako da mi je to je bio neki, to mi je bilo jako bitno za sebe da sačuvam što sam ja u celom toj. Upravo tako, upravo u toj Južnoj Karolini, to se kaže severno u ovom trenutku, znači Južnoj Karolini, je religija jako bitan faktor, dakle to je već taj Midwest čuveni u Americi gde je religija, da kažemo, nešto što ne može se zaobiđe, tako da verujem da je možda bilo i gori slučaj od tebe koji su možda i svaki dan morali da idu u crkvu, tako da si vrlo dobro prošla u tom trenutku. Da, ne, mislim da sam ja, nije to bilo toliko strašno, stvarno, mislim, i bilo je tu super stvari koje čuješ i naučiš i čitala sam Bibliju, mislim, bilo je u suštini sve super i što ti rekao, postoji gori slučaj od mene, ja sam čula slučajeve gde deca budu u porodici koja je katastrofa, mislim, gde nema dogovora, gde jednostavno nisu sretni i gde ti ljudi nisu onako kako treba da budu. Mislim, moja porodica je stvarno divan par. Oni su čak u New York dolazili za moj graduation, kad sam završila na fakultet i ostali smo u kontaktu sve godine. Mislim, zaista nemam ništa negativno da kažem o njima. Upravo tako, to je taj lepši deo, da kažemo, te razmene. Moram reći da si trenutno prvi gost, prva gošća, da se to izrazi na podcastu, koja pominje upravo tu priču razmene. Sada bi te vratio na New York. Ti ulaziš, da kažemo, u modnu industriju kada krećeš da studiraš. Znači, to je već jasno s jedne strane. Kako izgleda studirati modu u New Yorku i kako izgleda napraviti prve korake u modnoj industriji u Velikoj Jabuci? Dakle, ja odlazim, da, posle Južne Karoline i svoje srednje škole u New York. Mislim da sam čak sledeći dan otputovala u New York. I moram da kažem da ja sam znala jednu osobu u ovom gradu i ta devojka meni pomogla stambenim nekim pitanjem, gde sam ja kod nje bila jedno mesec ili 2 dana spavala, dok se nisam malo snašla, dok nisam počela da radim neke pare, da zaradim i tako dalje. Tako da je s te strane to bilo onako malo teže. I onda mi počinje škola u avgustu, znači imala sam nekih 2-3 meseca preko leta da sedem i da radim i da zaradim pare za fakultet. Tako da je tada sve počelo, onako, počela je malo zbiljnija priča životna, ja bih rekla, u New Yorku, kad i ti ipak ostaneš sam i kreneš da se boriš.
Samo ću reći još jedan wow moment, definitivno ove epizode, i samo da kažemo poruka za neke mlade nade da, da ne treba nakon jednog iskustva na koje si uspela da odeš razmenom, da se vratiš nazad negde kući i da kukaš kako nisi uspela, nego si uzela život u svoje ruke, odlučila zaradiš za sebe i tokom leta nisi bila sa društvom u Beogradu koliko je to god bilo privlačno, nego si radila i na sebi, da kažem, jer je to opet neki put ka nekom tvom većem životnom cilju i samospoznaji, nego si čak i uspela da zaradiš da upišeš fakultet, što je bio i neki krajnji cilj svega toga i razloga zašto si ostala tokom leta u Njujorku. Kako da ne, mislim da je moj brat koji mene stari 15 meseci bio šokiran odlukom da ću da odem za Njujork i bukvalno me bombardovao pitanjima, pa gde ćeš da živiš, pa šta ćeš da radiš, pa kako, pa koliko košta ta škola, pa i tako masa nekih pitanja da sam ja bila onako, no, stop sam mu pričala da kao pusti se, biće sve u redu, ja sam uvijek bila taj neki romantik, dok je on više taktičar, što se tiče odluka i nekako sam ja ipak prevagnula i ono, to je to, da. Mislim da si uradila upravo ono što Amerikanci često vole da govore i mislim da sam ja pomenuo verovatno u svakoj epizodi do sada, ako ne u svakoj, vrlo često, a to je ono izraz što vrlo volim, a to je you gotta take a leap of faith i prosto skočiš u tu provaliju i nadaš se najbolje. I uvek se tu nađe nešto najbolje, ne postoji nešto loše u tom skoku u provaliji iz prostog razloga što onda si oslobođen tih stega i okova i sve što radiš imajući u vidu neki viši cilj. Apsolutno. Mislim, ja se sećam isto, bio je trenutak kad sam došlo je vreme da platim taj semestar i školu i stan sam otplatila i ostala sam na računu za $70 i sećam se samo ono šetam gradom i smijem se samo sebi jednostavno od muke šta ću, gde ću, kako ću, ali jednostavno od tog trenutka isto su počne neke druge stvari da se razvijaju i dešavaju i to je ostalo samo neko jako lepo iskustvo, mislim, i životno i na kraju ipak završiš da treba da završiš. Evo, sad ulazim u tu neku pozitivnu psihologiju i filozofiju kojim se slobodno vreme bavim, ali ne znam da li si čula za čuvenog Jay Shettya, bivšeg monka, upravo tako da njegova ta čuvena izjava je da trebaš da veruješ, jer će plodovi tvog rada da se nađu koliko iza ćoška, samo je bitno da veruješ i veruju to. I tako, ja mislim da je ova tvoja priča upravo primjer toga da si se smijela, da kažemo, od muke i od zadovoljstva, jer si znala koliko si veliki cilj ispunila, a ti ostalo još nešto para da pojedeš neki burger u Applebee'su, verujem. Ali apsolutno, to je to. Upravo tako. Ajde sada, s obzirom da kažem da smo spoznali tvoj dolazak u Njujork koji je počeo onako kao pravi američki san. I zaista, sve vreme ovo priča u meni u glavi samo ono American Dream, je tvoja priča upravo takva. Ne može se drugačije opisati. Ti završavaš fakultet, nećemo se mnogo baviti time, jer videli smo kako je počelo, verujem da se tako nastavilo u narednim godinama. Želeo bih da te na ovom mestu upitam kako izgleda raditi u jednoj, kažemo, modnoj agenciji kao što je PVH. Da li možeš nešto više da nam kažeš o tom tvom prvom iskustvu nakon studija? Pa ja sam u stvari za PVH počela da radim pre nego što sam završila školu. I još bolje. Ova priča izgleda sve bolje i bolje svake sekunde. Pitam okolnosti i tih svih svojih poslova što sam sve radila u Njujorku. Došla sam do ljudi koji su ti executives u PVH-u, koji su u tom trenutku intervjuisali ljude za freelance pozicije. I ja kako sam se osjetila tada spremnom, jer do tada jednostavno nisam mogla da priuštim da radim bilo kakve internships ili za bilo kakvu agenciju ili kompaniju u modnoj industriji neplaćeno. Ja sam se više fokusirala na neke poslove gde sam bila bolje plaćena kako bi platila školu. I nakon svega toga došla sam u situaciju kad sam sama poželjela i htjela da ipak deo vremena posvetim poslu u struci.
I tako sam i došla do ovih ljudi. Na kraju zaposlili su me i ja sam s njima radila 2 godine u design product development departmanu za muške kravate u stvari. PVH, inače parent company, oni drže Calvin Klein i Tommy Hilfiger, imaju licence za razne druge brendove za koje prave odeću. I to je bilo jedno predivno iskustvo. Znači ja zaista opet nemam ni jedan jedno loše sećanje ili negativno osjećanje povodom PDH-a. Šefica koja je bila meni nadređena je mene toliko onako prihvatila i od nje sam puno naučila i jednostavno predivno. Međutim, nakon 2 godine rada za PDH, u jednom trenutku kompanija je prolazila kroz neke promene i da se ne davim sad pričom, merđovali su 2 departmana i iz mog departmana su počeli da otpuštaju razne ljudi, to su ljudi na pozicijama, mislim, koji su radili za kompaniju po 20-30 godina. Između ostalih i moja šefica je bila otpuštena. I gledajući sve to, nekako nisam mogla da zamislim da je to uopšte moguće, da ljudi imaju decu na fakultetima koji imaju mortgage za kuće, za stanove, da su eto tako preko noći samo otpušteni i da je to je odluka kompanije i ne može da se umisliti. Ali je vrlo važna životna lekcija upravo to i ja imam slična iskustva, radit ću isto za Amerikance, što se toga tiče su veoma brutalni i uopšte ne gledaju tome, ali s druge strane mnogi će me sad opsovati vjerojatno kad ovo kažem, to apsolutno i razumem, jer nijedna odluka nije laka, a odluka opustiti čoveka je po svemu najteža u nekoj kompaniji. Te odluke se ne donose lako. Imao sam priliku i tu drugu stranu priče da vidim, s obzirom da usko radim sa bordom u mojoj firmi, tako da imam prilike da vidim tim ljudima u očima koliko je to teško, ali prosto neke odluke se moraju doneti i oni su dužni tu da računa o firmi, a ne o zaposlenima. Nažalost je tako, ali i ti si sama lepo to zaključila i imala prilike da nam objasniš sada kako to izgleda, kako to izgleda iz svoje perspektive kao mlade perspektivne kreatorke. Da, mislim, ja samo u tom trenutku sam shvatila da ne želim da se to meni desi. Ne želim da dam ceo svoj život kompaniji, kao što kažeš, neke stvari su neizbežne i moraju da se desi, to je jednostavno život. Ali mislim da je bio to trenutak kada sam ja odlučila da u stvari počne nešto svoje. Izinat. Žalim se, to je moja teorija i moja supruga to često zna da pomene, s obzirom ona jeste naših porekla, ali je odrasla u Nemačkoj u kojoj živimo i uvek kaže kada ti nešto želiš da uradiš, ti ga ili ne radiš ili ga radiš iz inata. Po tome da te ne znam, znala bi odakle si na keca. To je zaista, zaista nešto po čemu se svi prepoznajemo iz Srbije i to je, mislim, razlog što smo uspešni u nekim sportovima, ne neki, nego u svim sportovima, a to je taj inat. Neću te pobediti zato što sam bolji, nego ću te pobediti iz inata. Absolutno, slažem se. Tako da sam ja, u stvari, tačno kad sam završavala svoju školu, fakultet, sad sam negde u stvari i prestala da radim za PVH. Ali sam već umeđu vremenu počela da se raspitujem o tome šta je potrebno, kakav je put, kako to uopšte sve izgleda povodom otvaranja sopstvene kompanije i rada na kolekciji i tako dalje. To je jako, jako lepo pitanje i baš bi se navezao na to. Ti si već napravila odluku, ovo si nam fino objasnila u svakom slučaju, da otvoriš svoj sobstveni biznis. Kako izgleda započeti biznis u SAD-u kao stranac? Da li to izgleda kao što se predstavlja u biznisima vrlo lagano, bez komplikacija, ali opet tu postoji jedna milkica na šalteru koja ti ono 15 dana tera da doneseš još jedan papir i kad doneseš taj još jedan papir, onda ti još jedan fali i tako u krug. Pa, nisam imala takvo iskustvo. Mislim, moje iskustvo je bilo poprilično straightforward, što bi se reklo.
crno na belo, ali moram da kažem da u tom celom procesu informisanja o tome što mi se potrebno, ja sam zaista sve svoje prijatelje angažovala i pokušavala da saznam i da dobijem savete od ljudi koji imaju svoje kompanije, kao i od onih koji imaju neke iskustva s otvaranjem kompanije i tako dalje. Tako da sam sve svoje neke kontakte od pre, znači do svog života u Njujorku, kontaktirala i na taj način pokušao da sklopim sebi sliku u glavi o tome i da sebi pojasnim šta je u stvari potrebno. I na kraju sam sve uradila sa tim svojim knjigovođom koji radi moje takse i dosta je onako informisan i zna sve o tome, pa mi je on dosta pojasnio na što treba da obratim pažnju, kakav tip kompanije treba da otvorim i tako dalje. Tako da eto, opet kažem, mislim da nikad ništa ne možeš sam da uradiš, mislim da je zaista potrebno dosta ljudi, ne kao poleđine, ali jednostavno moraš da se informišeš, moraš da iskoristiš ljude oko sebe i znanje i da na taj način uradiš ono što tebi treba. Upravo tako. Da li možeš nešto više sad nam kažeš o tome zašto si se baš odlučila za žensku garderobu i koliko prime se balkanske note utiču na tvoje kreacije? Samo da napomenem, stavit ćemo normalno linka sajtu Kozija Kinka, show notes, tako da ljudi mogu da se uvere o tvojim kreacijama. A ovdje bih napravio jednu digresiju samo koju smo pomenuli pre nego što sam kliknuo na recording. A to je da meni supruga me pitala kada snimam, sa kim snimaš danas, ja znaš lično osobe ili ne, pošto normalno, evo možemo i da pomenemo, mi se ne znamo lično, ali upravo zbog ljudi koje znamo i na osnovu ove filmne priče imam osjećaj kao da se znamo već 20 godina, verujem da je tako i sa tvoje strane, napomenuo bih kada sam napomenuo tvoje ime, moja supruga rekla, stani, ti stvarno pričaš sa njom. Wow, reci da je pozdravljam i da kada budemo posjećivali New York idemo obavezno na njenu reviju. Tako da, samo što se kaže, ostane zapisano na ovom podcastu da ljudi koji možda ne snimaju podcaste i ne bave se nekim većim pitanjima, ali prate modu, znaju za Jelaninu ime. Jako mi je bilo drago kad si to podelio sa mnom pre nego što mi počeli snimanje i onako, toplo mi je oko srca kad ljudi znaju, jer očigledno postoji interesovanje za oživljavanje te neke naše tradicije i za stavljanje akcenta na to neko naše poreklo u svetu, pa mi je zbog toga još i stvarno drago. Ali da se vratim na tvoje pitanje, od kad sam došla u New York, znamo svi da je New York centar sveta i kultura i da ovdje zaista možete svašta da vidite i da naučite, ali u tom svom životnom veku ovdje u Njujorku imala sam u stvari prilike zaista da vidim koliko i na koje načine to sve ostale kulture nekako prezentuju sebe i svoje poreklo i da li je kroz odeću, da li je kroz frizure, da li je kroz jezik i tako dalje. I nisam u stvari mogla da vidim ništa s naših prostora toliko. Nekako, možete Srbina na ulici da prepoznate po hodu, načinu, po stavu i načinu hoda i tako dalje, ali neke druge obeležje mislim da je malo teže i to mi je bio u stvari goal, da približim našu kulturu i naše neko poreklo i umetnost ljudima koji ne znaju o Srbiji i Balkanu ništa osim da se mnogo ratovalo u prošlosti, da vide u stvari koliko tu bogatstva postoji i koliko je to sve na neki način ipak i dalje nosivo. Tako da sve moje kreacije i sve moj dizajn je onako uprošćen u formi, ali dalje ima detalje naše narodne nošnje i mislim da to ljudi itekako prepoznaju i da
Upravo tako, to je nešto unikatno i ja sam zaista imao prilike, ponovno kažem, zahvaljujući svojoj supruzi da se uverim u tvoje kreacije preko Instagrama i svih drugih platformi, i upravo sam imao prilike da vidim koliko je u stvari naša narodna nošnja uticala na tebe i koliko u stvari to zaista može se spoji sa modernim. Uvek neko zamišlja, da kažemo, neke jeleke tamo od pred 100 godina koje čuvaju na podrumima ili tavanima, neki čukunde da i pradeda, ali ne zamišljaju o tome koliko bi to izgledalo lepo kada bi se spojilo s nekim modernim dizajnom kao što ti radiš. Sada u vezi sa da kažemo, tim primesama balkanskim, interesuje me, a imala si priliku da pomeneš da već imaš kontakta s našom zajednicom, ali me interesuje koliko je brojna naša zajednica koju ti poznaješ u Njujorku, koliko se ljudi druže, koliko imaš kontakta s našim ljudima u Njujorku. Ja stvarno imam dosta kontakta s našim ljudima i volim što je tako. Mi smo zaista jako, jako vredna nacija i dosta mojih prijatelja ovde, dosta njih su umetnici, rade u raznim isto finansijskim kompanijama, bankama itd. i tako dalje. I definitivno se na neki način mi držimo ipak ovde. Postoje razne grupe okupljanja, da li jednomesečno, svaki drugi mesec, gde se ljudi kupe i pričaju o poslu ili se jednostavno samo druže i catch upuju, što bi se reklo. Ali također imamo dosta naših pevača isto koji dolaze i koncerata. Sada koji dolaze U grupa. Dosta tih XU pop rock, rock and roll bandova. Tako da se i na takvim dešavanjima također vidimo. Ali definitivno se drže ljude zajedno i malo postoje neke dešavanja, te kulturološka ili muzička ili zabavna i tako dalje. Jelena, na ovom mestu bih te upitao jedno pitanje koje ja već znam odgovor na njega, ali mi je jako interesantno da vidim tvoje razmišljenje i da podeliš sa ljudima. Da li sebe smataš uspešno i kome bi osim sebi zahvalila na svom dosadašnjem uspehu? Ja odgovor već znam, to je da. Jer za mene si izuzetno uspešna, to čak i deminutiv za ono što si postigla, ali želeo bih tebe da upitam iz tvog ugla kako je tvoje viđenje i kuda te vodi na dalji put. Hvala ti puno, Gabriela, stvarno, na svim mojim komplimentima. Ja mogu da kažem da sam jako zadovoljna sa time što sam uradila do sad. Dakle, sad ću 27 godina, očigledno ima tu još dosta toga da se radi i da se napreduje i uvek može bolje, ali uživam u onome što radim i mislim da to je za mene uspeh, da jednostavno imam priliku da radim ono u čemu uživam i da predstavim ljudima ono u što ja verujem, pogotovo sa ove strane bare. Dakle, ljudima koji nemaju veze sa Srbijom i koji tek možda na neki način i uče o svemu tome. I s tog razloga mislim da uspevam, to je sve u sadašnjem vremenu, ja mislim, tako da to sve ongoing. Upravo tako, present tense, i nastavit ću u nekom narednom periodu. Jelena, mislim da je već vreme da privodimo podcast kraju, ja prosto imam osjećaj da bi se mogli da pričamo još jedno 5 sati, koliko si inspirativna i koliko je verujem da će ovaj podcast pokrenuti ne samo mlade devojke koje žele se baviti dizajnom, nego i neku mušku populaciju da promene nešto ukoliko žele da imaju neke rezultate kao što si ti napravila. Ja kao što sam napomenuo taj wow efekat, sećam se kad smo ušli u priču da napravimo ovaj podcast, kada sam onda poznao koliko u stvari si mlada, onda sam bio u fazonu, rekao čekaj, je li stvarno ili, i onda srećom naravno znamo iste ljude, tako da nije bilo teško proveriti, nije da sam proveravao, ali je bilo lako verifiable, što se kaže, veoma, veoma lako. Da, hvala. Jelena, hajde sada se pozabavimo s dva ključna pitanja i standardna pitanja koje imamo na kraju podcasta. A prvo je možda teže od drugog i u ovom trenutku me interesuje više, a to je zašto si otišla iz Srbije? Šta je bio tvoj ključni motiv za odlazak? Jako teško pitanje, stvari, ali mislim da... Pazi, što bi rekli Amerikanci, there are no right and wrong answers. Da, apsolutno. Mislim da, sad gledajući nazad, mislim, ja sam 18 godina deca.
smo bili. I da se odlučiš na svako neki korak, mislim da dosta igraju ulogu tu u stvari roditelji i ono kako si ti odrastao. Gledajući svoje roditelje i koliko, koliko su se mučili za života da priušte meni i bratu sve što nam je potrebno, nekako mi je, bilo mi je teško da sve to gledam i od njih sam nekako dobila dosta podrške emocionalne i jednostavno su oni bili ti koji su nama stalno pričali kako treba da se školujemo napolju, kako treba da idemo u inostranstvo, kako se Srbija uvijek da bude tu, nigde neće da nam pobegne i uvijek možemo da se vratimo. I mislim da je ipak bila to ta neka znatiželja koju su ipak roditelji usadili u mene i mog brata i na taj način sam se odlučila da odem. I da vidiš šta se dešava izvan granica Srbije. Koliko misliš da si ispunila, da kažemo, taj američki san u ovom trenutku i koliko je to zaista, evo, što se kaže, imali smo goste već iz Amerike, ali nekako se nismo dotakli te teme. Koliko ti veruješ u taj američki san? Pa, očigledno da verujem u njega, čim sam i dalje ovde i radim ovoliko i trudim. Mislim da ima smisla, ima nečeg romantičnog u celom tom pogledu i jednostavno mene u taj ceo proces su me uverili ljudi, u stvari koje sam upoznala ovde. I priče koje sam slušala i iskustva koje sam ja uspela da saznam od drugih ljudi, meni, mojih prijatelja ovde To mi je nekako dokaz da američki san ipak postoji. Da nije samo priča za malo desu. Tako da verujem. Mislim, i definitivno te zadržava Americi nakon što si se odlučila napustiš Srbiju. Hajde sada da pređemo na to drugo, finalno da kažem i standardno pitanje. Da li sebe vidiš u Srbiji u budućnosti i na koji način? Da li sebe vidiš u srpskom snu? Ja, pošto s obzirom da sve svoje stvari, u stvari ja radim u Srbiji, u Beogradu, ja sam i tekako vezana sa Srbijom i dalje i više puta toku godine moram da dođem, zbog posla najviše, ali za mene je to nekako ispunjenje najveće. Mislim da ja više mogu da doprinesem Srbiji kao neki ambasador u Americi, gde ću ipak da radim na toj nekoj našoj kulturi i na prezentovanju srpske naše istorije drugim narodima, nego što bih mogla tako nešto da radim u okviru granice Srbije. Sve u svemu, non stop sam tamo i dalje sebe vidim vezanom za Beograd i za Srbiju i uvek kažem nikad ne reci nikad, tako da u budućnosti, ko zna, možda se odlučimo da se vratimo. To je jako interesantno što si napomenula i to se baš nekako vidi, taj uticaj Amerike i tog sistema, da kažem, ambassadorshipa ili kako se već kaže, jer je slično razmišljenje imao i Vuk, sjetit ćeš se, u svom podcastu isto napomenuo da sebe vidi kao nekog ambasadora i da to je ono što mi svi jesmo koji živimo izvan granica Srbije, tako im treba da se vidimo. Mi smo zbog jednog ili drugog ili trećeg ili 15. razloga otišli izvan Srbije, neki su se slučajno zadržali, neki manje slučajno, ali mi svi u suštini treba da budemo ambasadori svoje zemlje i treba da radimo tom country brandingu, što je nešto što našoj državi i narodu fali. Jer prošlo je to vreme kada Srbija treba se gleda kao nacija koja jeste, iako smo mi nacija koja, da kažem, nastala na ratovima i toga ne treba da se stidimo, jer su naši preci krvarili na svim mogućim frontovima u prethodnih 150 godina da bismo mi bili tu da jesmo, ali upravo je to nešto što se menja. Mi danas živimo jedno pacifističko doba gde bi trebali da promenimo taj country branding i da sebe pokažemo kao jednu prelepu zemlju sa prelepim i pametnim ljudima koji su naši ambasadori svuda u svetu i koji od tehnoloških nalaza, da kažemo, i tehnologija koje izmišljaju do nekih ključnih uloga u najvećim svetskim kompanijama
do uspeha na modnim pistama predstavljaju Srbiju na jedan fenomenalan način. Jelena, pre nego što zaključimo, želeo bih da ti postavim još jedno pitanje, a to je, ukoliko bi neko želeo da te kontaktira za neki savet ili možda da popije kafu na Petoj aveniji sa tobom, koji je najbolji način da te kontaktira? Definitivno, ja sam stvarno otvorena za nova poznanstva. Tako da sam na kraju krajeva Vuk i ja upoznali. Ja sam njega videla na posteru njegove škole u vozu u Subwayu. I njegova fotografija je bila ispod Vuketić, ne znam, generacija ta. Ja... I prvo u glavi je bilo, ovo je 6000% Srbina. Tako da ne, i ja onda sam ga našla na Facebooku i poslala u poruku i jako mi je drago, mislim, da se to tako sve odigralo, divan dečkom i oni i Lea, njegova žena. Tako da, to je još jedan primer kako se mi ovdje u stvari držimo zajedno, ali definitivno što se tiče kontakta, na mom sajtu postoji kontakt stranica gde kogod ja evo pozivam je naravno dobrodošao da ostavi pitanje ili bilo kakav komentar, to ću ja sve da dobijem. Također ako neko dolazi u New York, neka se javi, meni bi bilo zadovoljstvo da upoznam mlade nade. Odlično, fenomenalno. Jelena, na sam kraj, hvala ti puno na gostovanju u podcastu Priče iz dijaspore i ja se nadam da se mi vidimo uskoro na nekim meridijanima od New Yorka do Beograda. Hvala tebi, Gavrilo, i tebi i tvoj ženi, pozdrav ženu. Obavezno. Da se vidimo, ako ne u Beogradu, onda kada vi lepo dođete u New York. Dogovoreno. Pozdrav ljudi, pozdrav od Jelena i Gavrila.